Dobroveče, na programu je još jedan otvoreni ekran televizije Kanal 9. Ja sam Milan Kođo. Razumevanje ljudi ili razumevanje tuđeg života nije uvek jača strana nas koji kroz svakodnevicu jurimo, imamo obaveze, planove i načine da sve to postignemo. Međutim, svesni smo toga i da nemamo svi iste mogućnosti, a ponekad to razumevanje dosegnemo tek ako se slučajno nađemo u istim cipelama, stanemo korak uz korak, završimo u nekom istom filmu. Na 20. godišnicu rada Centar Živeti uspravno snimio je film koji se upravo tako i zove i koji ćemo emitovati večeras u otvorenom ekranu. Uslovi života tokom epidemije, mogućnosti i nemogućnosti iz ličnog iskustva. Neću otkrivati ništa više, samo ću pozdraviti svoje večerašnje gošće na početku, autorke filma sa kojima ću kasnije u emisiji pričati, a koje nam se već sada uključuju online. Milica Mima Ružičić-Novković iz Centra Živeti uspravno. Dobroveče Mima, dobrodošli u emisiju. Dobroveče, jako mi je drago što smo na ovo praznično veče zajedno. Sa nama je večeras i Jelena Sokref, takođe iz Centra Živeti uspravno. Dobroveče Jelena i vama. Pozdrav Milane, pozdrav svim gledalcima, pozdrav i mojim koleginicama koje su večeras sa mnom na ovaj način ovde u tvojoj emisiji. Hvala ti još jednom što si nas pozvao. I treća autorka filma, Zorana Pavlica, takođe sa nama večeras online u emisiji. Zorana, dobroveče i vama. Veliki pozdrav Milane vama i dobroveče svim gledaocima. Sada je naravno vreme da pogledamo film na samom početku, nekih 15 ili možda malo više minuta. U istom filmu iz Centra Živeti uspravno, a nakon toga nastavljamo razgovor. Tačno je mesec dana od prisustva virusa korona u Srbiji. Testirano su uzorci 1913 osoba. Treba relaksirati one koji trpe u ovom periodu najviše i preko 30 dana su zatvoreni praktično. Aha, znači ja? Da. Eto. To je ja, dobro. Da. Ja sam se za vreme vanrednog stanja osjećao potpuno isto kao i kada nije bilo, zato što je za mene vanredno stanje jedno redovno stanje. U početku sam se osjećala kao da sam na nekom raspustu, ali onda kasnije mi je već bilo nekako dosadno, ne znam, nikad nisam ranije bila u takvoj situaciji. Nije bilo lako da kažem, jer je nova situacija, nešto se novo dešava, neprijatno, jel, pošto smo virusi u pitanju, ne znamo da li će baš nekog od naših bližih, da li će njima to da se desi ili nama, ili prosto nije bilo baš lako da kažem, bili smo, ali srećom tu smo bili gde smo, jel, zajedno i eto tako smo provodili dane. Nakon vanrednog stanja, pošto sam ostao bez posla i osjećao sam se bukvalno bespomoćno, obratio sam se roditeljima koji nisu bili od pomoći, odbili su da ja živim kod njih. Bio sam primoran da se iselim iz stana, što je bilo vrlo stresno. I onda sam se obratio mom prijatelju Nikoli da vidim sa njim da li on ima neko rešenje. On je našao rešenje tako što je pozvao svog prijatelja, mog poznanika Dejana i zamolio ga da ja živim kod njega u kući u Futogu. I to je bilo divno iskustvo jer... Osjećala sam u početku strah, osjećala sam neizvesnost, pomislila sam kako ću funkcionisati bez ljudi. Međutim, odmah sutradan ili kroz par dana osjećala sam neverovatnu slobodu i to je bio taj paradoks. Znači, uskraćena mi je sloboda fizička, ali u isto vreme sam osjećala da sam slobodna, slobodna sam bila od ljudi. U tom trenutku sam možda bila previše prezasićena ljudima i samoća mi je jako odgovarala. Ja sam imao tri situacije. Jedna je da radim,
u organizaciji u kojoj je to vrlo bitno da se odradi sve što treba, zato što su u pitanju životi ljudi. Drugi taj deo je stanje u kući gde sam imao oca koji je već 10 godina na dijalizi, koji je visoko rizičan, zbog koga sam ja morao drugačije da se ponašam. I treće je bilo da mi je ćerka bila na studentskoj razmeni u žarištu korone u Španiji. Pomešane sve tri situacije su zapravo u stvari dovele do nekog do drugačijeg vanrednog stanja u meni i do određenih nekih poteza koje smo morali učiniti. I šta smo morali sve da uradimo da bi se to sve rešilo, stabilizovalo. I naravno uspeli smo. U vezi sa svojim ličnim iskustvom, bilo je dosta problema u komunikaciji. Svakodnevno provodim vreme sa gluvim prijateljima, komuniciramo, radimo zajedno. Sada smo svi na neki način izolovani, svako u svojoj kući. Zaista je teško. Umeđu vremenu su me angažovali kao relej tumača na televiziji Pink. Prevodio sam redovno vesti na srpski znakovni jezik, ali nisam mogao da dobijem dozvolu za slobodno kretanje za vreme policijskog časa. Nisu mi je dali zato što sam gluva osoba. Pokušao sam da objasnim da iako sam gluva osoba, mogu da dolazim na posao, da se krećem i da se čuvam. Nažalost, nisam uspeo da dobijem dozvolu i morao sam da prestanem da radim. Kako da vam kažem, kada toliko vremena provedete u kući, polako počinjete da bivate depresivni. Bilo je problema. Zahvaljujući kriznom štabu, neke izazove smo uspeli da rešimo, ali moram da kažem, mnogo mi je važno. Za vreme vanrednog stanja situacija je bila haotična i strpljivo smo čekali da prođe. Sada, kada više nije vanredno stanje, nadali smo se da će situacija biti bolja, da će konačno sve biti pristupačnije. Zapravo je još gore, mnogo nam je teže. Zašto? Mnogi ni ne razmišljaju u tom pravcu. Gluve osobe ne mogu da komuniciraju sa osobama koje čuju ako moramo da nosimo maske. Kako ćemo da čitamo sa usana, mi ne čujemo. Događalo se da me izbace iz takta, zamolim ih da sklone masku kako bi ih razumeo ili da mi se obraćaju pisanim putem, ali ljudi to ne žele, odbijaju saradnju. Najgore situacije su po domovima zdravlja. Naravno, razumem da i medicinski radnici čuvaju svoje zdravlje, ali da trijaža bude preko interfona. Da biste ušli u dom zdravlja, morate da pozovete osoblje preko interfona, ali ja ne čujem. Kako ću ja da razgovaram sa medicinskim službenikom? Tumača sa druge strane je jako malo. Ne mogu tumači da budu sa mnom svaki dan po ceo dan. Koliko ima gluvih osoba, šta je sa njima? Nemoguće je, zaista je stresno. Neke male kompanije su počele da proizvode maske koje imaju transparentni deo oko usana. Obradovao sam se. Pomislio sam da će sada biti mnogo lakše gluvim osobama. Ali ne, još je gore. Kada govorite, taj transparentni deo se zamagli i usne se ne vide. Viziri su najbolja varijanta za nas kada smo u zatvorenom prostoru, a kada smo napolju, onda ne moramo ništa da nosimo. Mnogo je važna mimika lica, pokreti tela, usne. Sve su to važne komponente u komunikaciji na znakovnom jeziku. Cela priča o koroni ili ti COVID-u je onako došla na neki način. I očekivano i neočekivano, imajući u vidu razne priče, vesti i sve to. I komična je situacija što sam konstatovala. Kada inače redovno stanje bilo, ja sam zbog nedostatka asistencije redovno bila u vanrednom stanju i onda se desilo nešto divno. Prvi put u životu sam imala punu asistenciju. Znači, za sve što mi treba i uvek. Za vreme vanrednog stanja bila sam apsolutno i potpuno upućena na personalnu asistenciju i bez te pune asistencije, najiskrenije, nemam pojma kako bih preživela. I tada sam u stvari i videla
do krajnjih granica šta sve valja, a šta sve ne valja. I apsolutno se, inače sam se uvek zalagala da asistencija se primenjuje tako kako kaže se u međunarodnoj konvenciji, a ne kao što je usvojeno na minimalno neki standard, što je svega 8 sati dnevno. A čovek ne živi samo 8 sati. Mora da preživi i sve one ostale. Još narednih 16 sati. Ovde živim sama, ali je dobra stvar da sa svojim prijateljima izlazim i družim se vikendima. Nažalost, imam par negativnih situacija koje su me zadesile. Prva je velika tuga koju sam osjećala zbog nemogućnosti da viđem svoje prijatelje usled socijalne distancije i daljine, zbog vanredne situacije i karantine kada su svi morali da ostanu kod kuće. Druga je stres i panika koju sam konstantno proživljavala. Situacija koju sam doživjela ostavila je jak utisak na mene. Moj fakultet je svim studentima stavio pod obavezno testiranje na COVID-19 kako bismo mogli da prisustvujemo praksi na klinici. Posle urađenog testa dobila sam informaciju da će rezultati biti gotovi za 4 sata. Vratila sam se kući i nakon 4 sata sam dobila poziv i dobila informaciju. Vi ste IgM pozitivni, što je pokazatelj COVID-19. Kako bi sa sigurnošću utvrdili da se zaista radi o COVID-19, pozvali su me da uradim drugi test. Bila sam u šoku i bila sam zbunjena. Počela sam da govorim sama sebi kako ja nemam simptome, ali mogu biti i asimptomatična i u trenutku sam osjetila kako gubim svu energiju iz tela. Prva stvar koju sam pomislila je da ne smem ništa da kažem svojoj porodici. Oni su u drugoj državi i ne bih želela da im izazivam stres i paniku. Ako oni počnu da paniče, i ja ću paničiti još više. Normalna je pojava da stres može da utiče na slabljenje imuniteta, a ja nisam želela da se to desi. Za dan dva će mi javiti rezultate. Sutradan sam dobila očekivani poziv i rekli su mi da je rezultat negativan. Što je značilo da, hvala Bogu, nemam COVID. Kako su mi to saopštili, odmah mi je pao kamen sa srca i sva energija mi se vratila. Bliži se septembar i nova školska godina i ja sam iskreno da kažem jako srećna i deca su srećna što će ponovo da se vide, što će da se druže na neki način, što jest da će biti sve kraće, bit će pola sata, će trajati nastav, imaju određene mere sa maskama, dezinfekcija, sve je to. Ali po meni mislim da je ipak puno bolje nego da rade online, onako kako su radili. Ja iskreno jedva čekam da počne školska godina, zato što mi škola nedostajala i drugari su mi nedostajali i tako. Ali i dalje se plašim da se neko od mojih bliskih možda ne razboli, pošto i dalje je to sve prisutno, ali nije vanredno stanje. S obzirom da radim u vrtiću,
malo će biti neobična situacija ako deca budu morala da nose maske i ukoliko mi budemo morali da nosimo maske, mi ćemo morati. Ali vidim to kao jedan novi početak. Vidim da je ova korona doprinela da se zbližimo jedni s drugima, da shvatimo značaj upućenosti jedni na druge. Tako da ja verujem da će sve da bude sve bolje i bolje, da će se raditi više na odnosima među nama. Verujem da su se ljudi osvestili, da će shvatiti značaj odnosa među nama, značaj prirode, da će znati da cene neke stvari mnogo više nego ranije, da će se vratiti jedni drugima i verujem da je solidarnost u svima nama urođena. Podrška je potrebna svima, ne samo gluvima i osobama sa invaliditetom. Potrebna je i osobama bez invaliditeta. Smatram da država mora da poveća kapacitete kako bi pružila adekvatnu podršku. Personalne asistente, pedagoške asistente, a posebno naglašavam i tumače za znakovni jezik. Škola na daljinu, elektronska škola je gluvoj deci apsolutno nedostupna. Obrazovanje preko RTS-a Planete je na govornom srpskom jeziku. Kako će gluva deca da prate i da se obrazuju? Nemoguće je, nema čak ni titla. Sa druge strane, svaka čast za trud da se nacionalnim manjinama obezbede predavanja na njihovom jeziku, na slovačkom, mađarskom i drugim jezicima manjina. To je sjajno. I titel su obezbedili. Krivo mi je što nisu obezbedili prevod nastave na srpskom znakovnom jeziku. Prevod online časova na srpskom znakovnom jeziku nema alternativu. Gluva deca imaju pravo na obrazovanje. Mislimo da je septembar sada početak nečega. Nije, to je samo nastavak. Sad se samo treba prilagoditi situaciji, ali ta situacija ne sme toliko dugo da traje. Ja lično smatram da fizičko distanciranje jeste okej, ali da socijalno distanciranje nikako nije dobro. Karika ne prekide lanac podrške. Učestvovali i učestvovale: Dejan Pavlović, Milica Bajić, Snežana Bajić, Efi Jovanović, Sonja Vidić, Hibas Hino, Mihajlo Gordić, Ljiljana Čakmak, Milijana Pajdić. Scenario: Jelena Sokrev, Zorana Pavlica, Milica Mima Ružičić, Novković. Montaža: Vladimir Antić. Produkcija: Zorana Pavlica, Jelena Sokrev. Prevod sa arapskog: Kais Sokrev, Jelena Sokrev. Prevod znakovnog jezika: Desanka Žižić, Mihajlo Gordić. Prevod na znakovni jezik: Tibor Ilić. Kamera: Dragan Gmizić, Vladimir Antić. Dizajn: Smiljana Kekić. Distribucija: Media Craft, Centar Živeti uspravno. Film je snimljen u okviru istoimenog projekta koji kroz program Specijalni fokus podržava Rekonstrukcija ženski fond. Novi Sad, 2020. godina. Nastavljamo posle ovog kratkog filma autorke koje dolaze iz centra Živeti uspravno. Videli ste film u istom filmu, a nadam se da ste na neki način razumeli poruku i svakako možda pronašli i sebe ili ljude koje poznajete u ovim pričama. Nastavljamo dalje emisiju Otvoreni ekran. Mi na video vezi imamo autorke ovog filma. Mimu ću pitati, naravno, od koga je potekla ideja i kako se došlo do uopšte nekih početnih postavki svega. Mima, dakle, odakle potiče ideja?
Centar se nakon proglašenja vanrednog stanja suočio sa nekoliko okolnosti u vezi sa svojom delatnošću, obezbeđivanjem usluga, usmjeravanjem zaposlenih na njihovo pružanje, da pritom budu bezbedni ili na kućni rad, odnosno rad od kuće. S druge strane, na taj deo koji se tiče ličnog iskustva samih članova tima u odnosu na online nastavu ili u odnosu na to da smo u porodici imali ili imamo osobe kojima su potrebne zdravstvene usluge svakodnevno, nezavisno od ovih koje je korona donela sa sobom. S druge strane, u mojoj porodici konkretno postoji nekoliko osoba koje su ili bile u kući u potrebi za podrškom ili su smeštene u ustanovu trajnog smeštaja. Također imali smo, to jest ja sam imala kontakt sa jednim parom iz Splita koji 166 dana nije izašao napolje zbog mera zaštite. Na kraju su ljudi odlučili da pronađu privatno stan i da se presele dok mere zaštite ne prođu, jer nisu mogli da žive zatvoreni, odnosno bez mogućnosti da vlastitim životom upravljaju, s obzirom da deca i starije osobe još uvek jesu u situaciji da u njihovo ime odlučuju neki drugi ljudi. U svakom slučaju, iskustvo Jelino koje će posle o tome pričati u odnosu na to šta čim se roditelj suočava nakon ovako velike promjene u životu deteta i svom odnosnu ulogu koju ima, iskustvo tog para koje sam pomenula, je zapravo bio povod da dođemo na ideju da se snimi film, a sticam okolnosti nijedno od ta dva iskustva nisu prenete kroz sam film, zato što sagovornici s čim smo s iskustvima također suočili u međuvremenu za njih saznali, su preneli dovoljno informacije da možemo već sada da razgovaramo o tome da je međuljudski odnos i međuljudska podrška sve ono što je vezano za međusobni odnos pojedineta u smislu da funkcionišemo i da jedni drugima omogućimo nesmetano življenje zapravo je stalo u filmu, u tom smislu on jeste postigao svoju svrhu. Nama predstoji razgovor i rad dalje na, kad kažem nama, ne mislim na centar, nego generalno na stvaranju modela koji će prestati da polazi od toga da su jedni tu da bi pružali usluge ili podršku drugima, već da smo svi zajedno u situaciji svakodnevno i bez obzira na okolnosti pružanja međusobne podrške. Imali smo to u 2014. s poplavama. Nakon toga sve ovo što se dešavalo i pre toga i nakon toga u vezi sa ratovima na Bliskom istoku i sirijska situacija, umirani ljudi u hladnjačama i razne neke druge stvari, trebalo je da nam budu opomena da jednostavno moramo sve da svedemo na međuljudski nivo. Sad je došao virus koji nas je sve doveo u istu situaciju, odnosno isti film i od koga niko nije zaštićen. Zapravo to smo hteli da prikažemo. Tema filma nije samo po sebi COVID i njegove posljedice, nego to što ljudi jedni drugima rade ili mogu da urade ukoliko budu usmereni na to da svi svi međusobno jedni od drugih zavisimo, odnosno da smo upućeni jedni na drugi.
Mima, hvala na odgovoru. Ja dve stvari moram da naglasim. Mima je večeras sama, bez personalnog asistenta, i ovo je zaista tehnički maksimum koji smo mogli da obezbedimo. U svakom slučaju, suština je važna da čujemo sve ono što smo zamislili da bude tema večerašnje emisije. Idemo sada do Jelene. Jelena, šta je tokom trajanja epidemije i primene određenih mera onemogućeno građanima koji na neki način pripadaju specifičnim, odnosno marginalizovanim grupama? Sve mere koje su bile donete i koje je država sprovodila u sprečavanju širenja COVID-a, negdje u očuvanju zdravlja čoveka, bile su usmerene na taj medicinski aspekt i na prosto zdravstveno stanje ljudi. Ono što je jako važno, da u svakom tom trenutku kada su se mere sprovodile, treba razmišljati i o tom socijalnom aspektu života. Na koji način neka mera može neku drugu socijalnu stvar življenja ugroziti ili doprineti, sve je to jako važno. Znači, mora da ide paralelno, ne postoji ništa ni pre ni posle, nego prosto mora da ide jedno uz drugo. Na taj način, to nas je zapravo i podstaklo da napravimo ovakav film. Razgovarali smo sa ljudima oko nas. Vi vidite, u filmu su ljudi prosto iz različitih profesija, iz različitih identiteta, i to je ono što zapravo i treba da se postavi jedno veliko pitanje. Da li smo mi ljudi sa specifičnim potrebama i grupama, ili smo mi jedno veliko društvo koje u bilo kom trenutku može biti u nekoj od tih grupa? Cilj je negdje da se sve posmatra mnogo šire i da mi negdje shvatimo da u jednom trenutku možemo imati jednu potrebu, u nekom drugom neku drugu potrebu, ali zapravo da se zajednički sve to što nam je neophodno može poboljšati, i da zapravo specifičnost kao specifičnost postavlja ljude u položaj da si ti kao na nekom eksperimentu, ili da si ti zapravo specijalan u nečemu. Mnogo je bolje kada si ti osnažen i kada ti, iako imaš jako veliku potrebu za podrškom, jer si prosto u nekoj situaciji u kojoj je to neophodno i prosto ne možeš sam, tu je drugi deo društva koji u tom trenutku ima snagu da prosto podeli sa tobom tu snagu i prosto da bude tu. Tako smo zapravo i u filmu pokušali da prenesemo tu poruku, da ne damo odgovore, nego da ljudi sami sebi postave pitanja kada ga pogledaju. Ova godina je na samom izmaku, za nedelju dana, reći ćemo s Bogom 2020. I ja bih zaista voleo da čujemo od sve tri na koji način ste prošli kroz ovu godinu, i evo, možda da izdvojite neke upečatljive momente. Dakle, zamolio bih režiju da čujemo prvo Mimu, pa Jelenu, pa i Zoranu. Pa negde za vrijeme vanrednog stanja ja sam imala neka razna iskustva, ali recimo nekoliko ostavilo onako baš snažan dojam i negde pamtit ću ih cijelog života. Moment obrazovanja, i gde smo mi kao roditelji morali u istom trenutku da budemo u poslu, mi koji smo bili u poslu, i da pritom prinesemo deci svo to obrazovanje, nov način obrazovanja takav da on zapravo nije bauk i da postoji u svetu. Ja sam se trudila da im objasnim da je to zapravo sasvim moguće, bez obzira da li postoji pandemija ili nešto drugo, da se čovjek može odlučiti na takav vid obrazovanja. Bilo je izazovno, trebalo je pratiti sve, trebalo je uključiti decu, i zapravo tu sam negdje pokazivala svoju hrabrost i snagu i umeće, ali to me dovelo do jednog drugog stanja, do stanja da sam ja, kada se vanredno stanje proglasilo da više ne postoji, da je sada sve okej, da su mere i dalje na snazi, ali da smo mi negde slobodni, možemo izlaziti iz kuća, ja sam doživjela jedan napad panike. Zapravo to je bio odloženi stres koji sam ja negde za vrijeme kada sve to dešavalo bila jako snažna i pokušavala na sve moguće načine da budem tu svojoj porodici, deci, svojim roditeljima. Nisam tražila podršku za sebe, mislila sam da se nešto dešava, da imam neko oboljenje, prijavila sam se kod svog lekara, tu su bili neki srčani napadi, međutim to je samo jedan
odložena reakcija zapravo na sve što se dešavalo, tako da u bilo kojoj situaciji da smo hrabri i trebamo tražiti podršku za sami sebe. To je ono što sam ja naučila iz cijelog ovog stanja. I još jedan deo vezan za decu, to je jedan lekar objavio, ne mogu se setiti tačno kako se zove, ali sam ja negde to isto doživjela u pitanjima od svoje dece: mama, da li smo mi sada strašni i da li baka i deka mogu da umru i da se razbole ako smo mi pored njih, jer mi ne znamo da smo bolesni, pošto prosto nismo se viđali. To mi onako sa sociološke strane bilo jako strašno i trudila sam se da im kažem da toliko koliko oni mogu da prenesu taj virus, mogu isto i ja, i negde da ih stavim u poziciji budućnosti, nekog ko treba da se raduje životu, a ne nekoga ko će se osjećati kao potencijalni ugrozitelj života ljudi. To mi je bio onako veliki izazov i trudila sam se i zaista sam pričala i sa drugim roditeljima da prosto deci kažemo i da ih osnažimo da apsolutno ne postoji razlika, iako su deca jako puno se o tome pričalo, prosto je dolazilo do njih da deci nije ništa, ok, oni mogu da budu, da dobiju virus, bilo i onih strašnih slučajeva, ali bilo je i onih prosto koji se ništa ne primećuje, a zapravo deca mogu da budu prenosioci COVID-a. To je onako jedno jako veliko iskustvo i nadam se da ćemo učiniti sve da i deca i nove generacije prosto budu budućnost radovanja i da ih prosto usmerimo koliko god, eto, i taj sam virus može da bude najmanje opasan za njih, zapravo da oni nisu ugrozitelji, nego da su naša budućnost i stvaraoci. Što se tiče posla, vrlo lako smo negde prešli na online način rada i bili smo konstantno povezani i upućeni jedni na druge. Razmenjivali smo sve potrebne informacije i lična iskustva, gde nam je bilo mnogo lakše da zajedno prelazimo sve situacije i rešavamo sve što nam se nađe po putu. A što se tiče negde moje ličnog iskustva i situacije koja mi je najteže pala, to je samo proglašenje vanrednog stanja, gde prosto niste mogli na 5 minuta da izađete na vazduh u nedostatku balkona ili dvorišta u zgradi. Prosto od petka uveče čekala sam ponedeljak ujutru da mogu samo na 5 minuta da izađem ispred i da se nadišem svežeg vazduha, i nekako sam se osjećala kao u zatvoru. Prosto to je negde bilo nekako haotično, da kažem. Evo, čuli smo šta kažu Jelena i Zorana, Mimu ćemo sada uključiti, ali svakako imam i pitanje: šta je zapravo zadatak udruženja civilnog društva u ovakvim okolnostima, u ovakvim vanrednim vremenima? Mima, kako je vaše mišljenje? Uloga organizacije civilnog društva u okolnostima poput ove je da u skladu sa svojom misijom zapravo uradi sve što može na terenu da se prilike olakšaju i omogući nesmetano funkcionisanje, što su one manje ili više na globalnom nivou i uradile, odnosno rade. Postoji međunarodno povezivanje na tom planu i s jedne strane, pošto ovo jedno od prvih ili možda najveće prvo iskustvo ove vrste u moderno doba uz korištenje svih tehnoloških sredstava, u tom smislu je jako važno što su međunarodne organizacije koje se recimo, koje rade na polju zaštite ljudskih prava, su postigle određeni nivo povezanosti, ne bi li se prilike promenile, što je relativno. Jedna od tema je i ovaj deo vezano za kolektivni smeštaj i na ovaj poziv državama da se pokrene hitna deinstitucionalizacija, odnosno da se obezbedi asistencija svima kojima je potrebno. Ono što je isto bio prilično, odnosno što je jedna od naučenih lekcija, jeste da na nivou kvarta ili na nivou grada ili na nivou prosto sela u kome smo, lokalne zajednice, s obzirom na međusobnu povezanost, možemo mnogo više da uradimo nego na državnom nivou. Tako da je
ovo iskustvo donelo zapravo jednu novinu spoznaja da je lokalno i globalno to u čemu, na čemu treba ulagati, za razliku od prethodnog celokupnog iskustva podele na države. I danas i ti, mi smo svi zajedno, svaka od njih pokušavala da se zaštiti, ali ovo je nešto što je međuljudski plan koji ne poznaje političke ili geografske ili neke druge granice koje su ljudi svojim odlukama napravili. Na samom smo kraju 2020. godine i naravno ono što ću vas pitati jesu vaša očekivanja od iduće, imate li možda neke planove profesionalne, usmjerene ka ostvarivanju nekih novih ciljeva i projekata. Evo da čujemo redom. Zorana, šta kažete? Želim svima pre svega zdravlje, mir i blagostanje, više aktivizma, više međusobne upućenosti i povezanosti, jer jedino zajedničkim snagama možemo učiniti nešto bolje i nešto više i živjeti u korak s vremenom. Jelena, 2021. iz vašeg ugla. Za sam kraj svog mog izlaganja, ja bih još jednom da ti zahvalim, Milane, na mogućnosti učestvovanja u ovoj emisiji i u ovakvoj komunikaciji. Šta bih poželjala svima za novu godinu i za novu 2021. Pa poželjala bi nam svima da živimo planetarno, da shvatimo da smo na planeti, da ne postoje nikakve razlike, da je to jedno ljudsko društvo koje ima različite potrebe u nekom trenutku i iste, naravno. I poželjala bih da negde u 2021. sva iskustva koja smo imali doprinesu našim životima, a ne oduzmu sve lepo od naših života, već da ih unapredimo. Hvala ti još jednom i stvarno mi uvijek čast i zadovoljstvo da budem u tvojoj emisiji. Mislim da je nešto što može uraditi, učiniti nešto društvu, doprineti u svakom smislu. I naravno pitaću i Mimu kakva su očekivanja od 2021. godine. Šta nas sljedeće godine nas očekuju? Prosto nastavak ovog izazova što se tiče same teme, ali ono što je vrlo, što je moguće jeste da iz iskustva gde imamo situaciju da jedan mikroorganizam koji se, čije svrha postojanja jeste da se nahrani, zapravo boravi u jednom drugom organizmu koji ima tu prednost datu da ima svoju svest i svesnost. Znači, ukoliko mi, a ja se nadam da hoćemo sljedeće godine, upotrebimo naše iskustvo i međusobno jedni drugima budemo na raspolaganju, da se međusobno vidimo i prepoznamo u razmeni u odnosu na sve što nam se dešava, počevši od komunikacije, jer većina ljudi prolazi kroz, ne većina, nego sve trenutno svi prolazimo kroz isto, u ostalim okolnostima većina. I prosto krenimo na taj način da gradimo društvo i sistem podrške međusobno, a ne podrške jednih drugima. U tom smislu ja očekujem da će ova okolnost i ova iskustva zapravo doneti jednu prednost i novinu u razvoju čovečanstva. Na nama je realno izbor u kom ćemo pravcu krenuti. S tim u vezi ja želim svima da poželim da u kraju ove godine, odnosno da isprate ovu godinu s radošću, jer bez obzira na svu patnju, tugu i sve što smo doživjeli zajedno, ovo jeste prilika za pomeranje načina dosadašnjeg funkcionisanja i da sljedeće godine na tragu svega što smo doživjeli, svako pojedinačno i na tragu ovoga što smo čuli u filmu i videli, krenemo da stvaramo jedno na realnim osnovama zasnovano društvo
koje računa na svakog čoveka i u smislu međusobnih odnosa i podrške gde niko nikome nije objekat. To je bila svrha zbog čega smo prosto nas tri ušle u ovaj proces, a centar i rekonstrukcija ženski fond ga podržali. Nadam se da ćemo u tome svi zajedno uspeti. Mi ćemo sa svoje strane uraditi sve što možemo, a ja još jednom želim da svima čestitam Badnje veče i predstojeće praznike, i da se vama Milena zahvalim na dugogodišnji saradnji, na svemu što smo zajedno uradili. Inače, ove godine centar obeležava 20 godina svog rada i ovo je na neki način, ukoliko nas nešto među vremenu ne iznenadi, možda poslednje javno obraćanje dok ne počne sledeće. Hvala vam puno. Mima, hvala. Hvala sve trima što ste se večeras uključile u emisiju Otvoreni ekran. Ja vam želim srećno i uspešno 2021. godinu. Naravno da uradite još mnogo, mnogo toga i da se što pre vidimo ovde u studiju. U svakom slučaju, ovo virtualno uključivanje bilo je pravi izazov i za vas i za mene. Večeras uspeli smo i ja vam se na tome jako, jako zahvaljujem. Naravno, drago mi je i što je ovo bila tema večerašnje emisije. Podsjetit ću gledalce, na samom početku pogledali smo film koji je Centar Živeti uspravno ove godine snimio. Ja vam preporučujem svakako da ga pogledate, možda i još koji put, traje svega 17 minuta. Moći ćete da ga pogledate i odloženo na YouTube snimku ove emisije, koji će biti titlovan i naravno zbog toga što nismo bili u mogućnosti da večeras obezbedimo tumača za znakovni govor. Tako da izvinjavam se naravno gledaocima kojima smo uskratili večeras da čuju, ili onima koji nisu mogli da čuju emisiju, moći će da pročitaju šta smo sve večeras pričali na YouTube snimku. Svakako, što se tiče ove emisije, dakle, učestvovale su Mima Ružičić-Novković iz Centra Živeti uspravno i sa njom Jelena Sokref i Zorana Pavlica, koje su se uključile večeras. Sve tri su autorke filma u istom filmu koji smo pogledali. Dakle, ovim bismo završili Otvoreni ekran ovog četvrtka na kanalu 9. I ja vas pozivam da se vidimo, naravno, i iduće nedelje kada ćemo emitovati i poslednje emisije u ovoj godini. U utorak vas u ovom studiju očekuje koleginica Mirjana Vladisavljev sa svojim gostom. To će biti sve što je Mirjana pripremila za 2020. A u novogodišnjoj noći, 31. decembra, dakle tačno za nedelju dana, ja imam iznenađenje za vas. I vidimo se naravno u novogodišnjoj noći. Još jednom želim vam laku i prijatnu noć u ime ekipe koja ovu emisiju realizovala. Gošćama se zahvaljujem. Ostanite uz program televizije Kanal 9. Vidimo se.